I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Danas ljudi moji igramo Brawl Stars. Stigla je ljudi najnovija sezona za ovo leto. Sezona se odvija pod vodom, to već znate. Tako da ljudi moji, tu je free mega box, tu je free pin. Ja sam ga konektovao na mom manjem akauntu, ali to nije bitno ljudi, evo ga free mega box. Evo ga. Bam. I naravno, pet itema, to je naravno velika klasika, tako da ljudi moji, isprobat ćemo najnoviji game mod Hunters, koji nikada u životu nisam igrao, naravno, i isprobat ćemo najnovijeg brawlera, gospodina Otisa, ali prvo ćemo da probamo Otisa, da vidimo njegove informacije o... Znači ima 3400 health, što je malo. Damage mu je 3 puta 420, to je oko 1200 damage, što je onako. Ne, 1400, nemam pojma. Dobro. Ultra mu je silent sea beds. Dug mu je range. Dimo gadget mu je dormant star, a star power... Ovo je neki lepak, brat. Nemam pojma. Ali mi ljudi moji idemo da isprobamo ovog velikog mladog gospodina koji je tek došao u ovu igricu. To je Otis. Sviđa mi se kakav ima atak. Ja mislim da mi je ovo loš brawler, ne sviđa mi se ovaj update. Otis mi se za sad i ne sviđa baš kakav je brawler. Ali ja mislim da je ova ultra omogućava, to jest ne omogućava Brawleru da ne može da puca. To mi je rekao jedan od drugara sa kanala, rekao mi je sa Ljudovina. Hajde isprobat ćemo ovo što ne može da puca, da vidimo da li može. Evo vidite ljudi, evo on puca i sad... Sad, bukvalno, ne, nije. Znači, ultra je skoro nešto drugo, ne znam, brate, šta je onda. Nemam pojma. Ali, dobro, to je sve od Otisa. Da vidimo još. Ne sviđa mi se health, ne sviđa mi se damage. Ultra onako, tako da mislim da je ovo loš brawler, ali možete i vi. Da vidite kakav je to brawler. Tako da ljudi, idemo u ovaj Hunters. Ovo je neka mapa u Huntersima. Da vidimo ko bi ovdje mogao da bude dobro, neko na daljinu. Možda čak i Mr. P, nemam pojma, brate. Ne znam, možda da on... Ajmo ljudi, idemo, GG! GG kara mi, idemo, brate. Cepamo, brate moji. I ko prvi, ja mislim, dobije 6 takedownova, to jest prvi. I ljudi, uvek kad umrete, onda se ponovo rodite. Dobro, ja imam jedan takedown, ljudi. Double takedown, ljudi, idemo, GG, ja imam najveći broj takedownova. U, Leon me ovde napada. Koji je zapravo Shelly. Dobro, za sad je, ja više nisam kralj, nego je ova neka Kidara mala. A vidite, kad vas neko ubije, možete i da se rodite na različitim mestima. Ovaj game mod, ja mislim, i postojao, ali drugačije se zvao, bio je Takedown. Kada nisu postojale sezone, bili su oni boksevi da se skupljaju. Pišite u komentarima da li vam se sviđa sadašnji Brawl Stars ili... Kakav je bio pre? Kako mi fali jedan takedown to defeat, a imam zapravo tri takedowna. Ne znam da li je to neki bug ili je skoro nešto drugo. Zamislim da od nekog drugog brawlera, ljudi. Ali, ko je pobedio? Brock.
Ja sam loš u ovome. Redom što ja nisam dobio neke trofeje, po ako sam ubio troje ljudi, trebao bi da dobijem tri trofeja, brate. Ajde, uzet ću gospodina Pija. Ujo, vidi Penny, brate. E, bio su on dobri dani kad je Penny bio drugačije. Pišite u komentarima da vam se sviđa ovaj dizajn za Penny. Meni od 9, od 0 do 10, od 1 do 10, ja mislim da mi je možda Penny 8, pošto mi se ne sviđa ovaj kostur kao... Ipak bi bio od 10 do 10, sviđa mi se dizajn. A što sam ja hteo... I da uzet ću B. I nema ovih bokseva kao što ima u solo. Idemo ljudi, GG! Ko je kralj, brate, ko je kralj, ko je kraljina? A Johnny je dobio prvi takedown, aha. Idemo, GG! Idemo! Double takedown, ljudi, ja mislim da mi najbolje ide. Ma šta mi najbolje ide, vidite kako sam preminuo. To sam isto i zaboravio što se što su napravili rework ili remake kako se kaže za Penny. To sam zaboravio da postoji u igrici. Uf, kolet ovde napada. Jao, ljudi moji. Idemo, idemo, možemo. Možemo sada na koga možemo? Možemo na Lolu. Ali Lola ovde čisti. I ljudi, mi smo ovde preminuli, ja ne kapiram kako se igra game mode, dobili smo tri trofeja. Ali dobro, game mode mi se sviđa, samo treba da se verovatno uđu, da se uđu u štos. Šta imamo još free u shopu? A vidi, ovi sprejevi. Ok, 38 gemova. Sviđa mi se ovi zelo prima. Aj, neću sada trošim pare, to ću posle. Vidi cop shop, brate. To je isto neki novi dizajn. Želim da vam mogu neki skin da kupim. Ne znam, brate, ovi Red Wizard Barley je potpuno isti kao onaj plavi, tako da... Neću da trošim pare na ovog Barleya. Dobio sam sad u Power Ligi. Tako da, ljudi, ajdemo od sada da odigramo još jedan ovih Hunters. Ovaj put sa drugačijim brawlerom, to je brawler kog ste vidjeli na početku ovog videa, to je gospodin Pi. E sad ne znam, evo ga. Idemo ljudi, GG, su! Znači jednostavno, brate, to ti je GG, nema ništa drugo osim toga. Opa, Boban. Dobro, ja imam ovaj prvi takedown, ljudi. Ide Mortis. Ide Mortis koji je zapravo Bo. Da vidimo sad koga ovde možemo da napadnemo. Na koga ćemo. Da imamo ovog, ovo je Ash, brate. Feng, brate, Feng je dobar brawler. Da vidimo koga ovde možemo da nabodemo. Stavit ću ga ovdje u buš. Za sad je Bo, koji je zapravo Mortis. Opa! Bilo bi lepo ako bi imao Fang malo healtha. Ja sam izgleda ovdje najgori. Bo je ovdje pobedio ljudi.
Tako da ljudi pišite u komentarima da vam se sviđa ovaj update i to je to od ovog klipa. Ako vam se svidio ostavite like, subscribe i ćao!